U četvrtak, dan posvećen svetim apostolima i svetom Nikoli, 19. po novom, a 6. januara po starom kalendaru, Pravoslavna crkva slavi veliki hrišćanski praznik, Bogojavljenje. Besedeći na ovaj praznik, koga naziva pečatom praznika i vratima svetkovine, sveti Jovan Zlatousti je rekao: Sada se svaka svetlost umnožava svetu. Najpre se raduje nebo, slušajući glas očev. Vazduh se osvećuje letenjem duha. Osvećuje se priroda vode i uči da omiva duše i tela. I sva tvar zajednički likuje na zemlji. Samo đavo plače, gledajući gde se sprema banja u kojoj će se jedino on udaviti. A šta kaže Evanđelje? Dođe Isus iz Galileje na Jordan k Jovanu da ga ovaj krsti. A Jovan branjaše mu, govoreći: Ti treba mene da krstiš, a ti li dolaziš k meni? Ko vide gospodara gde stoji pred slugom? Ko vide cara gde vojniku glavu priklanja? Ko vide pastira koga ovca objavljuje? Kako tražiš očišćenje, ti koji daješ izbavljenje? Običaj je da krštavani ispovedaju grehove svoje. A ti šta imaš da ispovediš kada si potpuno bezgrešan? Zašto od mene tražiš ono čemu se nisam naučio? Ne usuđujem se na ono što je iznad mene. Ne znam kako da omijem svetlost. Ne umem da osvetlim sunce pravde. Noć ne osvetljuje dan. Ti treba mene da krstiš. Mrtvac ne daje života. Bolesnik ne isceljuje lekara. Znam nemoć svoje prirode. Nema učenika nad učiteljem, ni sluge nad gospodarem. Meni ne pristupaju heruvimi sa strahom. Meni se ne klanjaju serafimi i ne pevaju tri sveto. Meni nebo nije presto. Mene ne pokaza zvezda mudracima. Za mene ne svedoči glas iz oblaka. A šta Gospod reče njemu? Ostavi sad, jer tako nam treba ispuniti svaku pravdu. Kao glas posluži reči, kao sluga poradi gospodaru, kao vojnik caru, kao blato lončaru. Ne plaši se, nego budi smeo. Krsti me, jer ću ja osloboditi svet. Predajem se na smrt, da bih umrtvljenu prirodu oživeo. O velikog čuda, o neiskazane blagodati, Hristos se bori, a mi vence primamo. On vojuje protiv đavola, a mi odnosimo pobedu nad đavolom. On se krštava, a mi nečistoću skidamo sa sebe. Na njega Duh Sveti silazi, a nama se daje oproštaj grehova. Za njega svedoči Otac da mu je Sin ljubljeni, a mi postajemo deca Božja zbog njega. Njemu se nebesa otvaraju, a mi ulazimo u njih. Javlja se višnje carstvo krštavajućeg i mi ga nasleđujemo. Glas očev bi k njemu, a nas poziva. On mu je po volji, a nas grli. I mi slavimo oca koji je od ozgo govorio, sina koji se dole krstio i duha koji je kao golub sišao. Jednog u trojici Boga, kome se i klanjamo vavek. Amin.